kvalifikacioni olimpijski turnir u rvanju. Zrenjanin, Kristalna dvorana, od 15. do 17. aprila. Rvači Srbije borit će se za olimpijske norme i odlazak na olimpijadu u Rio de Janeiro. Fris Kristijan, Viktor Nemeš, Petar Balo i Nemanja Pavlović očekuju podršku velikog broja navijača na putu ka svom životnom cilju. Budite tamo! Od 15. do 18. aprila grad Zrenjanin bit će domaćin kvalifikacionog turnira za olimpijske igre u Brazilu. Grad Zrenjanin i Rvački klub Proleter spremno dočekuju kvalifikacioni turnir za olimpijske igre u Rio de Janeiro, koji će se održati od 15. do 18. aprila u gradu na Begeju. Sve je spremno, a očekuje se da će preko 500 takmičara iz Evrope ući u trku za samo nekoliko olimpijskih viza. Ovde će nastupiti četvorica naših reprezentativaca, 59 kg Fris Kristijan, 75 kg Viktor Nemeš, 85 kg Petar Balo i 130 kg Nemanja Pavlović. Svi su oni dobro pripremljeni, pripremaju se više od 6 meseci. Kada je Srbija u pitanju, najviše se očekuje od Viktora Nemeša i Kristijana Frisa, ali svoju šansu iz prikrajka da se nađu na najvećoj svetskoj smotri traže i Petar Balo, ali i Nemanja Pavlović. Reprezentativac Ukrajine Piškov, Turčin Kus, Gruzijac Dautašvili. Svi su oni nosioci više medalja, pobeđivali su i oni Viktora i Viktor njih. Šta će biti, vidjet ćemo, ali radimo sve da imamo jednu ili dve olimpijske norme. Svečano otvaranje predviđeno je za petak 15. april u 18:30. Satnica turnira koji se održava od petka 15. do nedelje 18. aprila svakog dana je ista. Kvalifikacione borbe počinju u 9:30, dok su finalne borbe u 19:00. Prvi kvalifikacioni olimpijski turnir u rvanju. Zrenjanin, Kristalna dvorana, od 15. do 17. aprila. Rvači Srbije borit će se za olimpijske norme i odlazak na olimpijadu u Rio de Janeiro. Fris Kristijan, Viktor Nemeš, Petar Balo i Nemanja Pavlović očekuju podršku velikog broja navijača na putu ka svom životnom cilju. Budite tamo!